Snimaćemo film, ajde dajte tekst. Neka budu svi muškarci, daj ženu za seks. Daj još jednu iza šalter, jednu lepu njoj kroz halter. Neka čačka malo flerta kao stoji nekog čeka. Ajmo ranja, odlično, ide ranja. Zdravo, draga, igraš babu. Ne baš staru, kako kažu ono, ni za groblje, ni za karu. Vešticu iz lukataru, kostim kida, bra, bra. Nema sumnje, bit ćeš vešta. Ono, tvoje oči, drama. Nema tu ni puno teksta. Ajmo radnja, bravo. Ide radnja. Ajde, ti si njemu žena. Takva rola njemu žena. Žena jedan, gunđa, sere. Kaži, neću da ti perem. Kaži, decu i ne viđaš, a s onom se kurvom viđaš, to je dobro. Ona drolja s petog sprata, to je dobro. Drolja uđe, sad je hvataj. Sad karambol vi pravite, vrištite, a ti ih gledaš. Uhvatiš ih obe spreda, jebeš ih, a deda gleda, to je smešno. To je radnja, ajmo radnja, vrh, odlično. Šta je problem? Zašto, mila, nećeš, bit će dobar kadar. Mnogo jaka produkcija, Hollywood u pandan. Zašto, mila, nećeš, bit će dobar kadar. Mnogo jaka produkcija, Hollywood u pandan. Pusti samo, nek te tuče. Slina nek joj ide s nosa. Silujete, ti se braniš, raščupana gola bosa, u njega mi gledaj. Tako, sad ga ždereš pogledom, on bi nešto, a ti ne bi, sad je jako baš pojebi. Ajmo radnja, to radnja, bravo, ide radnja. Ti si partner u tom poslu, da, njegov, jeste, inspektorka, bravo. Njegov slučaj ti ometaš, on te loži, al se ne da. Kako misliš koje ime? Nemam pojma. Inspektorka, ta i ta, ne znam. Dovedite ženu Vime. Daj debelu sisama, ljudi, ipak je radnja. Ajmo radnja, nemojte me zezati. Bravo. Ovo je malo škakljivo. U kolima, kao, ona tebi puši. Slobodno ti sreća, profil onaj lepši sad za krupni. Tako, tako, bit će super. Dajte mi za izlaz gužvu. Mala, ajde stani ovdje. Ajde neku malo dužu dajte. Dajte malo dužu neku. Može, odlično. Ovo je komplikovano. Natrdana novinarka, neuredna slama kosa. Prišla bi mu, ali se stidi žena kurca, to se vidi. Bratina je možda lezbačas ga hoće, čas se ne da. Iz prikrega ti je gledaš, u gradu si glavni jebač. To je dobro, to je radnja. To ti je jasno, to je radnja, to je jasno. Odlično. Gospodjo, majka. Majka ovog mladog delikventa. Nema teksta, ona kuva. Čisti, pere, pegla, četka, znači majka. To je radnja. To je majka, to je rad, bravo, odiš, prođi, aj prođi, ne, ne, ništa, ništa, samo prođi, ne moraš ni to sa glavom, snimam krupni, sad na noge dupe kičmu, hodaj pravo, seljanka je tu iz sela, mlanda, ružna i debela, ali rupa je rupa, druže, sad će redom da te guza, evo, radnja, čeri, čeri, radnja, bravo, odiš. E, uskoro kraj filma, hvala momci što vas imam. Da vas nema radnje nigde, popuni smo rupe silne. Ulogama žena jedan, majka, sina, kurva, nema komšinica, drolja dva, tineđerka, sisama, inspektorka, taj ta žena, bi megata, rad, drolja jedan, cura, ružna, narkomanka, cura, lepa, novinarka i seljanka, nađak, baba. Njemu žena, njemu žena. Zašto, mila, nećeš, bit će dobar kadar. Mnogo jaka produkcija, Hollywood u pangarna. Zašto, mila, nećeš, bit će dobar kadar. Mnogo jaka produkcija, Hollywood u pangarna. Ti si glumica, čuti.